Rezon. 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 Realni susreti i zanimanja online. U ciklusu emisije Rezon na online radiju Krak predstavljamo različite zanimanja, a namera je da doprinesemo karijernom rezonu mladih. Radio Krak. U šestoj u ciklusu emisije Rezon u fokusu je preduzetništvo. Violeta Žorić je vlasnica preduzetničke radnje koja se bavi proizvodnjom i prodajom ukrasa za torte. 2004. zvanično počeli smo prvo sa prodajom ukrasa za torte, nešto malo sitno, da bih nakon 2007. godine pokrenuli sopstvenu proizvodnju. Početak je bio jako teško. U to vreme nije bilo toliko, da kažem, ukrasa nekih za dečije torte, bilo je nekih cvetića, nekog, da kažem, brašna ili skroba. Došla sam na ideju da zašto ne bih počela da pravim nešto što bi ne moglo da ukrasi deči torte i da ispuniš deci neku želju, eto, da jedini dan u godini da im su lepše. Krenula sam od nekih bila sitnih cvetića, pa onda nekih sitnih figurica, do sada, da kažem, savršenih figura. Rezon, rezon, rezon. Realni susreti i zanimanja online. Da li si tokom odrastanja razmišljala da ćeš se baviti time i koja je tvoja forma? Nisam razmišljala o tome, tek da kada sam dobila svoje prvo dete, shvatila sam da kad je došao prvi rođendan, da ja nisam imala šta da, čime da ukrasim dečiju tortu, pa da je prvi rođendan. Eto, to je bila neka torta u obliku nekog cveta, ali ništa nije bilo oko, da kažem, lepo i ukusno i zanimljivo što bi mogla da dočara taj neki dečiji dan. Odlučila sam da krenem nešto, da počnem nešto sama, eto, da napravim. I kažem, to je bio neki prvi neki sitni cvetići, ali u to vreme kad sam ja krenula sa tom proizvodnjom, to je bilo teško vreme, nisi imao ni da kupiš neke kalupove, ni neke alate ovde kod nas. I tako da sam se sama snalazila. U početku sam išla kod nekih limara, koji su oni meni pravili nešto, neke oblike od lima, pa sam onda krojila nešto od kartona, neke kalupove sama pravila i onda sam krenula, listala sam novine, češljala po internetu, obilazila neke sajmove u inostranstvu i tako sam se snalazila deo po deo, deo po deo, od alata do alata, i tako da malo te ne imam sve, sve što je potrebno sam. Rezon, rezon, rezon. Realni susreti i zanimanja online. Kako bih unapredila proizvodnju, bila sam konkurisala za neke donacije, za neke nove mašine, mašinu za pravljanje fondana, mašinu za razvijanje fondana, mašinu za mlevenje šećera. Radio Krak. Ja sam kao mala želela da budem medicinska sestra i to sam i završila, ali životni put me odveo na drugu stranu. Rezon, rezon, rezon. Realni susreti i zanimanja online. Ujutro kad dođem na posao, pripremimo masu šta nam je prioritetno za taj dan i dogovaramo se šta trebamo da radimo. Počeši od poružbina, koji imamo individualnih poružbina, pa do proizvoda koji su namenjeni nama za rad. Nakon tog dogovora dajemo modele ili slike radnicama šta treba da se radi. Tu je odlazak kod knjigovođe, papirologija, predaja pazara, pakovanje robe, slanje robe, rad u proizvodnji, pomoć u prodaji. Rezon, rezon, rezon. Realni susreti i zanimanja online.
Bezon. Bezon. Realni susreti i zanimanja online. Koliko zaposlenih ima i na koji način sve snabdevate tržište? Trenutno imamo 8 zaposlenih, odnosno 10, koje su trenutno dve radnice na porodiljskom bolovanju. Robo snabdevamo tržište tako da što ljudi imaju uvid u naše proizvode preko Facebooka, preko Instagrama, imaju naših dosta proizvoda, imaju i ljudi koji dođu direktno u radnju, vide i onda poruče sami nešto što žele, štampamo i slike po poručbini, mislim donesete vi sliku neku koju vi želite ili sliku vašeg deteta ili neku sliku sa interneta, to nam pošaljete putem maila ili Viberom ili preko WhatsAppa i mi to štampamo, radimo, šaljemo brzom poštom, ispunjavamo želje. Rezon, rezon, rezon. Realni susreti i zanimanja online. Radio Krak. Rezon, rezon, rezon. Realni susreti i zanimanja online. Postoji li neki savet, postoji li preporuk? Mladi mogu da završe razne škole, fakultete ili srednje škole, ali moj savet im je da pokrenu neki sopstveni biznis, ono što oni žele i ono što vole. Treba biti uporan i ambiciozan i ispuniti se svaku želju. Rezon, rezon, rezon. Realni susreti i zanimanja online. Ciklus emisija Rezon realizuje Edukativni centar Kruševac u okviru programa Znanjem do posla. Radio Krak. Radio Krak. Kruševački. Radioaktivistički kutak.